Ćao. Ćao. Vodimo vas na porođaj. U 31. epizodi Ceca Show imat ćete priliku da vidite šta se sve dešavalo u bolnici tokom rođenja Cecinog unuka, kao i ko se najviše uplašio tokom prisustvovanja porođaju. Sve mogu da mi rade kad me uspavaju. Ne uspavljivanja, ne dam niko da mi priđe. Gde si, Kustane? Izađi, mali. Pa daj pitaj šta se dešava, molim te, brate. Koga da pitaj? Čuješ? Pa ne znam, pitaj neku. Evo, evo, evo. I to nije sve. Imaćete prilike da vidite kako je izgledalo slavlje u velelepnoj vili Ražnatovića. Ceca i deca, prva sezona. Ceca Show, petkom u 22. Samo na Blitz televiziji.